Ali želiš da imaš slike kao pravi influenceri? E pa danas ti otkrivam neke male tajne. Ne postoji ništa bolje od dobrog selfija iz lifta, uvek izgleda jako skupo, pogotovo ako su LED svetla u liftu i ako je lift moderniji. Naprskajte neki tonik, izgledat ćete mnogo svežije na sliku. Broj 2. Selfie iz automobila. I ako mene pitate, uvek obucite neki jarki outfit jer tako izgleda još upadljivije. Ako imate jawline, slikajte se odozdo, a ako ga nemate, slikajte se odozdo. I tako oči izgledaju još lepše. Broj 3 jeste slikanje u prirodi i ne možete da pogrešite sa dobrim pejzažom. Ja sam otišao na Adu. By the way, ovaj tonik koji koristim trenutno je jako dobro za masnu kožu, tako da eto i skincare savet. Broj 4 jeste slikanje u nekom urbanom delu grada. Mi smo otišli danas na Beograd na vodi jer su tu te zgrade jako lude i savjetujem vam da upalite 0.5 kameru i obrnete sliku jer će izgledati još bolje. I da, savjet, kada god se fotkate po gradu, izaberite antioksidativni tonik jer on sprečava da vaša koža pati zbog zagađenja. To bi bilo to za danas. Ako ti se video svidio, podeli ga sa prijateljima. Ćao!